Braćo moja, Impe i ja smo odlučili da danas napravimo svoj zatvor, ali pazite ovako, ja imam jednu prebrutalnu ideju, a to je kad napravim taj zatvor da strpam Impeta u isti. Vi prije svega lajkujte ovaj video, šta je majmo, šta je budalo? Koga ćeš ti da strpam, ja ću tebe u tvoj zatvor strpati s mora jedan, vjeruj mi. Vi budalo, ljudi, čujete li vi budalo? Lajkujte video na samom početku, idemo, 5 lajkova, halo, 5 lajkova na ovom klipu, lupte subscribe, upalite zvonce i šta bi još mogli ljudi da uradim, padine? Pa nek se pretplati na moj kanal. Aha, i tako je, pretplati se na Impetov kanal. Ja, majmune, ja sve ti ništa ne znaš, a sve znaš. Uglavnom im padine, brate moj, šta, mislim, na koji fazom mi gradimo danas, taj objasni, i meni i ljudima objasni, brzo. Impe, da objasni, znači mi pravimo svoj zatvor, to svi znaju. Jeste, e, čekaj sekundu, ljudi, halo, braćo, pogledajte stolce, najjačiji sponzori na svijetu, najjačiji sponzor, gledajte stolce, znači, Monza White Shark, braćo moja, prebrutalna stolca. Ukoliko i vi možda želite istu, imate link dole u deskripciji gdje možete da kupite. E sad ajmo dalje, Impadine. Ajmo dalje. Ja mogu da nastavim. Možeš da nastaviš, ajde. Mi treba da napravimo zatvor. E sad se vi vjerojatno pitate, kako ćete vi da prat zatvor, otkud vam pare, kako ćete para zaraditi? Tako je. E pa, ovdje imamo jednu ogromnu stijenu i jednog... I jednog zatvorenika koji radi. Pa ja. On skuplja pare nama. Udara. Ja. I onda mi realno uzimamo to kamenje koje on skuplja. Dobro. I tako zarađujemo pare i pravimo zatvor. I slušam još jednu stvar da te objasnim. Dobro. Kad klikneš na ovo lijevo što piše populate, jel vidiš? Aha, vidim, dobro. E, tu možeš sebi kupiti više zatvorenika. Možeš kupiti policiju, ovo, ono, svašta nešto. Ja, znači faktički svoj staff neki, ajde da kao, mislim staff, razumiješ, publiku. Čuj publiku, lupam. Uposti, nebitno, uglavnom ljudi moji, onog momenta ja ovako kad klikćem na ovo ovdje kamenje, ja kao što vidite ovdje dole lijevo, dobijam money, koliko imam para, preko, evo gotovo 4000 impe, koliko ti imaš kešoli? Boga mi dobar, sve imam 5000, odo ja da radim. Koliko ti 5000 majmune jedan? Pust me, ništa me ne pita, odo impe da radim, pa ćemo ovaj da se zatvorimo kasnije, vjerujte meni. Šta je ovo? Impe ja sam kupio, aaa, broki. Šta si kupio? Joj, kupio sam sad već od prilike, mogu da vidim gdje će zidovi da mi budu. Joj, šta prvo da napravim, sve će ja prvo ćeliju da... Hoću. Znaš pošto je ćelija im? Pošto? Halo. Doduše ovaj je 15.000, ovaj je 30.000, ovaj je 45.000. Kuraz, ovo je preskupo, imam gdje koja je jeftinija ćelija, šta je ovo, halo, ne pravim ja hotel, nego zatvor, bolan. E, odakle početi, ja mislim da je najbolje, joj ovo sunce ljud moji ubi, najbolje je početi od vrata, međutim ja nemam para ni za vrate, vjerovali vi ili ne, ali nema veze. Vrata su ti, znači front door frame, samo je okvir 5000 od vrata. Brate, ovo je preskupo, meni se čini. Pa preskupo, bolana ja čoveče. Slušam, šta je? Nama je najbitnije da mi upgradeujemo ovamo što lupaju stijenu. Pa ja morat ćemo to, ovi impe, ja sam već počeo zidove da slažim ovdje. E, da vidimo koliko impe bolam. Bar ne može taj zatvorenik jedan što ga imaš pobjeći, šta je? Pa, aha, dobro je, 1000 dolara samo vrijedi, ja sam mislio, mislim učinilo mi se da piše 100.000. Nije skupo onda tu. Nije skupo. E, ajde da vidimo koliko se ovdje kamenja skuplo, aoj, padine. Meni se skuplo puno, ja ne mogu da nakupim. Buraz, pa to znači ne mogu da nakupim, ali bukvalno, ljudi moji, pogledajte ovo, klikćem, znači pare same idu. Jeste lajkovali video, niste, pa nemojte me zezati. E, sad još jedna stvar, veoma važna stvar jeste da ovo bukvalno može da postane jedan minijaturni serijal. Šta je? Nakupio sam svo kamenje koje je bilo. Bogat, i ja sam. Znači ovo može da postane jedan minijaturni serijal, tako da ukoliko želite, već sad mogu slobodno reći drugu epizodu, pišite nam dole u komentarima. Tako je, znači kratko i jasno, braćo moje, da napravimo prebrutalnu stvar. Impe! Hammer Worker 5000 dolara burazeru. E, tog sam i kupio. Jesi li majke? Jesam.
dao sam pare druže. Znači bit će i veselje i pečenje, ojca, je, klik tu auto collect, možemo i to da napravimo. Nećemo to, meni je najbitnije što slušam. Moramo platiti robuksima, nećemo, ja. Meni je najbitnije da ovamo populate, kupim još ovih ljudi. Evo, kriminalac neki košta 3000. Čekaj da ja vidim šta tu sve ima dok se ovdje kamenje skuplja. Znači prizoner, ja mogu da kupim znači još jednog prizonera. On nije puno para, tačnije vidiš donosim mi plus 5 dolara svaki sekundi. Šone, pa ne možemo mi sve ovdje, moramo izgleda prvo nešto da napravimo pa u zatvor. Pa to je sreća, pa sam ja počeo da pravim buraz moj. Čekaj da ja probam da kupim možda jednog policajca. Ajmo polis. Jesam kupio, ne mogu kupiti, jesam malo sutra. Ne mogu kupiti buraz moj. Pa znaš li ti čovječe koliko, pa ne mogu, moram sagraditi, izgleda još bro. Mogu, ali da doplatim sa robuksima, razumiješ, a to neću da radi. Ništa to neću, ne, ja, uglavnom ja sam napravio vrata neka šone. Vrata, pa jel skupljaš ti vam pare? Ja klikćem ni klikćem buraz moj, ali evo imam još 1000 samo čovječe, potrošio sam sve. Znaš šta je šteta, znaš šta je šteta buraz? Šta? Što ja ne mogu tipa da stanem na ovo i to i to, razumiješ? Da mi se sva ovo kamenje pokupi, nego ja moram kliktat, ali dobro pazi, opet bolje je možda ovako nešto radiš, znaš, moraš nešto radit. Pa to je fazon, kontaš, onako bilo zdravo za gotovo, pa to, ima preko 7000, exterior walls, znači to su oni unutrašnji, jel tako, zidovi, ono, da lijepo izgleda, 500 dolara, ajmo. Dobro, pa nije to skupo, ali ima stvari od 5000, druže, ne mogu da vjerim. Jesu unutrašnji, dobro se, ne, ili su vanjski sad bil, braće, nemam pojma, pogubio sam se. Ajmo dalje, šta kažeš ti, šta si rekao? Ima stvari koje su preskupe, druže, ali to je jeftino što sad kupio. Pa to, evo ga, ljudi moji, već od prilike možemo da vidimo raspored prostorija u ovom zatvoru, tom se već stvarno džasvi. Da li da uzmem ova vrata, ma uzimamo, halo, ima se, može se, bježi budalo jedna. Impe, halo. Kako sam ja sad zidove uzeo, šane, nemam pojma. Impe, bolan. Šta je? 2500 samo vrata sad koštaj. 2500? Pa buraz moj, halo, pa šta je ovo? Kupio sam okvir za vrata. Dao sam 5000. Ne, koliko sam dao, ne znam nije, šta je? Šta je, ajde kupi. Ne znam, slušaj, vidi ovako, neko kamenje. Dobro. Vrijedi čak 150 dolara. Pa koje je kamenje, ja ovdje sam vidim jedno te isto, buraz. Ne znam, evo neke koje skupljam vrijede 50, izgleda od ovog brata što ima ovaj čekić, da on skuplja brato od 150 dolara. Ja skonto sam, čekaj. Šone, ja treba kupiti ovog od 15.000, vjerujem. A gdje on, je li on tamo, jel? I on je tu, aha, ali 15.000 košta. Znaš šta je fazon, ja klikćem brzo pa onda ne vidim koji mi koliko skuplja. I ja isto tako nisam znao. Koji kamen je skuplji od kojega, razumiješ? Evo sad na primjer ovaj je 50, ovaj je 50, ovaj je 150, eto, vidiš, ovaj je 50. Znači ova dvojica što sam ih ovdje s lijeve strane stavio, on mi kopaju kamenja od 50 dolara, dok ovaj vamo desni. Ovi kopaju kamenje, ovi kopaju zlato. Pa to je to, halo, oj, pa bit će garan neki koji kopa dajmonde. Halo, ali ja sam se zajebao onda im. Što se zajebao? Pa ja sam dosta vam posla napravio oko samog zatvora, buraz moj. A neka, treba i zatvor praviti konjino jedna. Pa ja, buraz, pazi ovo, da sam na početku odmah forsirao ovam ove majmune. Kontaž, brže. Ne, veze, ima vremena, šone, tebe ništa se ne brini. Biće još i epizoda, tako ti sad nek ljudi lajkuju. Koliko si rekao tamo da je onaj košta? 15.000. Evo ja skupio 15.000. Bogat skupio, čekaj, evo ja imam 11. To sad ćeš... Ajde, dođi ti malo do mene. Sljedeći košta 50.000, eto me. Ajde, doleti. E, ja ću kupiti auto collect, jer ja idem ovako tebe, sebe, ovo ono, nek se samo skuplja. Ma ja i to u pravcu, koliko je Robux? Kupiti, volite briga, 300 Robuxa. 300 Robux! Biće lakše da se samo skuplja, šta je? Hoće, u pravcu, čekaj sam da ja skupio i 15, pa ću onda staviti. Ajde. Eto ga, skupio sam, idim auto collect. Eto, sad se lagano samo skupio. Ajmo da uzmemo ljudi moji za 300 Robuxa, pa šta je tu? E, sad je laganica, e. Vidi, mi možemo ovdje na ovo customize da biramo boju zidova i tak dalje. Gdje na custom? Ovdje. Vidiš, to je dobra stvar. Logo. Imamo tu, imamo uniforme, imamo neko vrijeme, ovo je vjerovatno, ne znam, radno vrijeme, šta. Već, sad, jo, impe.
Znaš šta je fazon? Što sam ja kupio, brate, moju reklamu, međutim ja sam ljud moj kupio ovu reklamu, evo ovdje što vidite, aha, prije nego što ćemo i početi snimat. Tako da, pišite mi dole u komentarima sad, ali želim da vidim dosta komentara, kreativnih komentara, kako bi mogli da nazovemo ovaj naš zatvor. Komentar koji bude imao najviše lajkova, normalno, to ćemo i da stavimo, jel tako im padine, tako je. Tako je. Vidiš ovo kako kod mene izgleda, Roki. Joj, Jasmina, sad kako se pare same kolekte. Nije loše, mogu treći, fino je, fino je. Šta ćemo sljedeće što ne kupiti? Buraz, ne znam, pazi ovo, stolca, 1000 dolara, nećemo sad na ovo da bacamo pare. Ajde da vidimo, ajde ovamo da vidimo koliko su ćelije ovi. Pa dobro, ćelije sam već vidio na početku, međutim, ja sam mislio da će ovo da pojeftini, da će da postane malo jeftinije kad... Ovaj, sad radimo nešto, ali ništa. Šta si kupio ti? Mislim da kad bi kupovali prison cells, ove ćelije, da bi mogli što više ovih, ba, kako su oni, prizonera zatvorenika. Da kupimo, zatvorenika, tako ja. Da. Jer vidiš, sad ne možemo... Ali stani, znači gledaj sad, moramo da gledamo ovdje šta nam najviše donosi. Gledaj, o, Impe, crime boss, 15 dolara po sekundu. Otkrio sam neku jako bitnu stvar. Šta si otkrio? Evo, kad odeš na populate, dobro. Koliko ti gore piše lijevo u ćošku jail capacity? Kapacitet. Jedan od sedam, znači još, još šestero mogu da uđe. Još sedam stvari, tačnije šest stvari možda... Jo, ljudi, meni je matematika loša, ali ovo majmunu što je loša, pa to je fenomenalno. Pa, pa mislim ti, pa šta, nemoj me zezat konji... Oj, Impe! Joj, para, joj, svega, Roki! Oj, što nadine, brate, znaš koliko imam para? Impadine, hoće li ovi mene početi udarati? Evi imam i ja, evi 11 ja imam. Valjda neće, gdje si ih kupio, a? Pa, evo ih. Vidiš ih ovdje budalo. A vidim, slušaj, znaš šta ti najviše? Oj, šta ih je? Vidi ih, ovdje ih ima više. Vidiš one, stani konjino jedna, vidiš ovamo, govori ti koliko koji donosi u sekundi. Dobro. Prizoneri donose najmanje. A stan da odim ovo, pa znam konjino. Najbolje kuptove, kriminalce, policajcove, kapitine. Ti mene ne slušaš, Burazer, ti mene ne slušaš. Ja tebi sve vrijeme govorim, znači to da prizoneri ti daju 5 dolara po sekundi. Ja? Znači, najbolje ovi kapetane imati, to ti je to. I dole imaju neki od 30 dolara. Što ne možeš ti imati kapetane ako nimaš prizadnere, razumiješ? Koja je svrha? E, gledaj, sad ovo im padne. Jesi ti spreman da mi uzmem? Oooo, šta je čovjek kupio, ti normalno. Uđi im pe, uđi unutra. Ma neći ti normalno. Uđi kad sam ti rekao. Evo. Dobro, možda se ovo zatvor... Halo! Ha, pa nemoj sad odmah bježati, vidimo šta ovdje još možemo da kupimo. Jo, 10.000 sam krevet košta za ćeliju. WC šolja da sereš govna košta 15.000. Jaba, tačno, gledajte ovo, braća moja, toalet 15.000 dolara, što je puno, puno je, jel tako, tako je, iskreno previše mi se sviđa ovo, brate moj. Brutalno, previše mi se sviđa ovo. Brate moj, tako da, da li da još stavu dne? Ajde, uzet ćemo ovo, uzet ćemo i ovo, ima se, može se, bježi, Bježi iz zatvora. Pa nije to u redu, Roki, ba nije to u redu nikak. Ali ne znam, Šone, ne znam samo gdje su gaće. Što si mi skinuo gaće? Nisam ti ja skinuo, meni se čini da je tem neko skinuo ti možda, a joj ljudi moji, bolje da ne znate što je sa Impeta izgleda desno. E, Impadine, šta je ovo sidewalk? A, to ti je putić. A, da možemo putić, jaba, pa jesam ja glup, to je to. E, pa sad je dosta ljepše, Burazer. Jo, ljudi moji, pogledajte ovo, znači, ma ovo je fenomenalno. Promijeni boju zatvora. To idem na Customize, pa Colors, u koju da stavim. Stavi, ja znam, stavi, naranđastu, znaš da su naranđasti zatvori. Naranđasti zatvori? Ma ja. Gdje je ljudno naranđast, gdje si ti to gledao zatvor? Cigle one naranđaste crvene, znaš. Ček, crvene ili naranđaste, Impe, nije isto. Ma naranđaste, naranđaste. Pa, čekaj. I, ali vidi, možeš ti miks nek... Aaaa, ovo je unutrašnjo, čekaj. Interijer i interijer. Naranđasto... Au, evo ga im, padine. Vidi koliko dobro izgleda. Oj, brutalno, brate moje, izgleda. Znači, Roki, ovo je sjajno. Uglavnom, braćo moja, mi ćemo ovdje sad da stanemo sa ovom prvom epizodom. Opet kažemo, mislim, opet kažem da ukoliko želite drugu epizodu, pišite nam dole u komentarima i lajkujte ovaj video. Nemojte zaboraviti da posjetite ovog ovdje majmuna. I to je to. Veliki, veliki pozdrav, šanta. Vidimo se, čujemo uskoro. Boj.